Ako imamo samo u vidu da je to nekih 6200, između 6200 i 6300 lampi, plus merna mesta koje smo isto pod ugovorom u obavezi da izmestimo i da implementiramo nove sisteme, kako za paljenje, tako i za gašenje, gde ćemo pratiti potrošnju sve. Neka procena je, naravno, ovo je projekat te koji u ovoj prvoj nekoj fazi sa finansiranjem dosega do nekih par miliona, skoro 2 miliona eura, ali vidjet ćemo još koliko će, naravno, živa je stvar u implementaciji koja će koristiti u obavezi, da to zaista dovedemo u stanje i nama u interesu kao svima, da to zaista bude neke reforme, će ostati za nas i da će naši radovi pričati za to. Tako da imamo već iskustva, imali smo iskustva kod drugih gradova, znamo šta je to nosilo sve sa sobom, koliko tu još stvari može da lepo je sve što mi isplaniramo i do neke cifre koje smo došli, a šta će se dešavati sve na terenu, to ćemo još vidjeti, ali ono što mogu ispred privatnih partnera da tvrdim i odgovorno postojem iza toga, to je da će zaista biti sve urađeno, kao što smo i opštini rekli, u rekordnom vremenskom roku, obzirom da smo već imali nekih problema zbog samo COVID-a i svega, kašenje u isporuci svetiljki i materijala, naša je obaveza bila i smatramo da je to sasvim normalno i partnerski, da izađemo u susret kako građanima, tako uopšte i da angažujemo veći broj ekipa i da ovo završimo zaista u rekordnom roku. Danas, kao što sami znate, krenuli smo, danas je tu pet ekipa, nemojte me držati za reč, ovo je opet rad na otvorenom, zavisimo naravno i od vremenskih uslova koji će se tu dešavati, da li će biti vremenske nepogode u smislu kiše, da li će biti temperatura preko 40 stepeni. Nama je neki plan, ako naravno ovako vreme bude kao što je danas, da to završimo negde uži centar grada do kraja meseca i onda da krenemo na okolna sela. Ona su razuđena, znate i sami, za to nam treba više vremena. Negde neki realan plan do možda kraja augusta, prve nedelje septembra, bude gotova rekonstrukcija što se tiče rasvete i